Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, pratite novi intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Nemanja Oblaković, a Aleksandar Veliki Bogunović Zverka je danas sa nama, tako da uživajte u onom što sledi. Prijatelju, dobro mi došao. Hvala, brate moj, što si me pozvao opet i ovaj uvod je bio, znači da ne kažem, grmi, brate moj. Ko ti je stilista? Sam, lažem, brate, i žena, a i ja, brate, pomalo, znaš. Ono što me oduševilo jeste što imaš patike koje imaju gadžeta kao Predator. Jebi ga, ne mogu sad da se vide, brate, da vide Predator, razumeš? Šarene. Da, to mi neki novi fazon sam vidio, razumeš? Ako svidio mi se, nema ovdje ni da se kupi. I onda sam mislim ortaka i posao mi od preko, brate. Ludilo se. Gde nabavljaš inače garderobu, pošto sad si mi malo u fazonu Bate Kankana. Bate Kankana! Ovo je dobro, brate. Pa uglavnom, znaš kako, brate, malo imam drugara da mi šalju od preko garderobu, a većinom i ovde nešto kad naleti onako, a mora, jebi ga, ja sam baš po tome težak, brate, mora unikatno da bude u fullu da bi ja, ali malo ovde, malo mi šalju od preko, drugari. Cimam ih, mora, donesi mi nešto, šalji mi ovo, smaram ih, jebi ga, brate. Ideš ispred vremena kao ona Didi Janković, ja? Ovo je dobro, brate. Vrh, brate moj. Kako si mi inače zadnjih dana? Dobro sam, ozdravio sam, imao sam neku triple koronu, brate, ja mislim 3 u 1, brate, 2 nedelje sam rikavao, ali sad sam bolje, brate, još kad dođem ovde kod vas, brate, ko u svoju kuću, brate, nikad bolje. Koliko si mi imao kroz život situacija na ivici? Imao sam, brate, dosta. Jesi nekad mislio baš, to je to? Kraj. Mislio sam, brate moj, iskreno ti kažem. I dešavale su mi se neke stvari gde sam bukvalno mislio sam, stvarno sam mislio da neću, brate, dogurati do ove moje 40. brate. Stvarno je bila situacija. Što ti bilo? Pa, kako ti kažem, imao sam dosta nekih nervnih slomova, brate, znaš, zbog nekih, jebi ga, jako loša situacija, znaš. I neke stvari sam teško podnosio, znaš, čak sam, brate, bukvalno mršavio po 30, čak 40 kila, verovali ljudi ili ne, spadao sam sa 110 na 69 i to 2-3 puta tako, brate. Znači, ništa gudra, ništa znači, bukvalno ludilo mi se dešavalo, da sam baš pomislio par puta da kad se sad setim, haos, brate moj. Bilo zajebano. To ti je staro pitanje, ima li muškarac pravo da bude depresivan? Brate, ima pravo, i tekako, a što najgore, znaš kako, ljudi tu depresiju malo drugačije, znaš, ja sam imao, evo, otvoreno sad pričam, mislim da nigde nikad nisam pričao o tome, imao sam ozbiljno stanje anksioznosti i depresije, znaš, baš ozbiljno, gde ljudi ne mogu da razgraniče šta je depresija, šta je kad si kao smoren, utučen, ljudi to s time nekako porede, razumeš, nemaju pojma u stvari koji je to oblik katastrofe, brate, razumeš, gde ne vidiš uopšte svrhu života, svrhu ničega, bukvalno ničega, da ustaneš iz kreveta, da opereš zube, brate, da jedeš, da bilo šta. Znači, ja sam to doživeo i ne daj Bože nikom to. Znači, otvoreno sad pričam, stvarno nigde nikad nisam to spominjao. Evo sad si ti načeo temu, pa sam... Sad ću ispasti malo seronija, jer ću na taj način postaviti pitanje, ali koliko najduže nisi prao zube? Mislim, jasno za ovu temu, koliko ti se u kontinuitetu najduže nije živelo? Pa ne mogu, znaš kako, kad sam u tom stadijumu, ne mogu ja da se nisam, kao da ne živim u sadašnjem dobu, razumeš, u sadašnjem trenutku, razumeš. Tako da ne mogu da se setim ni koliko nisam jeo, ni koliko nisam prao zube, ni koliko nisam se umivao, ni, razumeš, ne mogu da se setim tačno, ali znam da, brate, moje je bilo da ustanem iz kreveta, da iole pojedem nešto da bi ostao živ, brate, i to je to. Sad, koliko nisam izlazio iz kuće, koliko imao sam, znači, ja iz kuće nisam izlazio, buraz, znači, veruj mi, ni do prodavnice, ni
Kod ortaka znam da sam pokušao da odem 1-2 put, to je blame 5 minuta 10, to je ludilo u glavi, znači da ti ne pričam ono katastrofa misli, gde ti ne možeš da budeš među ljude, znači to je ludilo, samo bi da se vratiš u gajbi, u tu neku svoju komfort zonu i da samo spavaš, brate, i ne znam, ko biljka si, brate, baš loš trip, brate, ne loš trip, nego loš, haos, brate moj. Jel ti u tom periodu nastala i tetovaža na desnoj ruci, tačnije hit? Misliš na Hita? Hit je nastao posle toga, malo posle toga. Tad je nastala, mislim, malo brzo Pain, Bol, što imam ovdje stovirano. Mislim da je u to doba. Mislim, malo posle toga. A i Hit je isto, vrlo brzo. Te dve su mi, mislim, bukvalno došle nakon toga. Nakon što sam se izvukao iz toga, ali i to je bilo jako zajebano, brate, da se iz toga izvučiš, znaš. Kad si osjetio fizički najsnažniju bol? Pa, znaš ako, ja mogu da nazovem to, brate, kad mi je umrla keva, to je fizička, meni najgora bol. I psihička, i fizička, i duševna, sve u jedan, brate. Znači toga sam se u suštini u životu najviše plašio, znači, šta god da mi se desilo, depresija i tako to, jeste, ne mogu da, ali opet kad ti umre meni neko razumeš, mi je polomilo me, brate. Totalno me polomilo da ja sam bio na lekovima, buraz, znači, dosta dugo vremena sam bio na lekovima, nisam mogu da funkcionišem, znači, čak sam pomišljao, brate, i da se roknem, brate, i najgore moguće stvari, razumeš? Ne zato što sam slabić, daleko od toga, pregrmeo sam mnogo zajebane stvari u životu, ali kao da je otišlo sve iz mene, brate, kad mi je Keva umrla. Znači, nisam vidio svrhu života, iako sam imao pored sebe i ženu i njenu decu i moj burazera Ćaleta i drugare svoje, ali prosto i ti to ne vidiš, brate. Vidiš samo pakao. Jedva sam se izvukao iz toga. To je meni i fizička, i duševna, i psihička bol. Najgore moguće. To je sve posle, znači prebodio sam depresiju, prebodio sam te stvari i onda mi se desilo da mi umre majka. Znaš, i to na bratov rođendan. Najmlađeg brata na dan njegovog rođendana mi se to desilo. Tako da, pakao burazir. Prošao si dosta i teških momenata i tog pakla koji si pominjao kroz život i eto, kad si pomenuo i braću i prijatelje, šta misliš da danas čini familiju nekom? Šta da čini familiju nekom? Pa ja mislim da familiju čini, ja ne gledam to po, znaš krvi, ko ti je rođaci, brati, tetke, ja gledam to po kako se ko pokazao kroz život, razumiješ, kad ti je najteže bilo. Većini ljudi se ne dogodi toliko loše stvari koliko su se meni dogodile, nažalost, gde sam mogu da vidim ko je tu. Bukvalno da se to nije desilo, ja, vrate, ne bi ni znao, ni dan danas, ko je meni, okej, mogu bi za par ljudi, samo da kažem, ne mogu ih izbuniti jednu šaku, ali da mi se te stvari nisu desile, ne bi znao uopšte ko je pravi prijatelj, onaj koji, znači, ti je kao brat, znači, to je to. Tako da gledam po tome gledam ko mi je, ko je bio uz mene i ko je ostao uz mene, tako da to mi je kao familija, eto, da kažem. Ti si čovjek koji je prošao puno toga, između ostalih, jedan si od retkih koji je boravio i u zatvoru i u realitiju. I ono što je zajedničko za zatvor i za reality jeste da imamo veliki broj povratnika. Čini mi se u realitiju čak i veći nego u zatvoru. Definitivno veći, brate. Definitivno veći. Možeš li, brate, tu psihologiju objasniti? Gledaj, brate, ja dok nisam otišao u taj reality, znači, ja sam mislio da je zatvor, brate, najgora moguća stvar u životu, mislim, naravno ne pričamo sad o ovim, ima loših, ali koje tebi mogu da se dese u životu. Dok nisam otišao u taj prokleti reality, znaš, gde ima toliko bolesnika,
da ja nisam mogu da verujem, razumeš. Znači, ovde su u zatvoru, razumeš, pa ne može ništa, nešto specijalno ti iznenadi, jer tamo su budale, bolesni ljudi, psihijatrijski slučajevi, raznorazni mentoli, a ovamo čekaš normalni ljudi koji napolju izlaze u klubovima, ovamo nama, a u stvari su poremećeni, burazeru, da nema dalje. Razumeš? I što znači, 90% ljudi koji su bili u zatvoru se vrate u zatvor. Znači, to je neka statistika, brate, koja je stvarno tačna. Znaš, što znači i u reality, brate, isto, bukvalno isto, brate. Samo što, eto, ja sam taj koji se nije vratio, koji nisam teo da se vratim. Mogao sam, bez problema, izvali su mi sve, ali nisam teo da idem znači, Laza Lazarević je smešna, brate. Nisam bio Lazi, ali kapiram da je Laza smešna za ono tamo. Uskoro će im možda stavljati inkubatore da ih legu kao pilići. Pa da, brate, bukvalno, brate. Bukvalno, ima da ih kloniraju, brate, sve tamo, brate, pa ponovo. Veruj mi šta sam tamo video, s čega sam se nagledao, znači ono je dizajnirano tamo, sve napravljeno da ti prsneš s mozgom, razumeš? Koliko možeš izdržati u najboljem slučaju pre nego što kreneš da se rašivaš? Koliko mogu da izdržim u ovoj zadruzi, ili ti? Pa vidite, vidi, znaš kako, kad bih hteo, ja bi tamo mogao da provedem, brate, koliko hoćeš. Nije to problem, razumeš? Nego sam ja drugačije, ja nisam to ni gledao ranije, nešto u zatvoru sam malo gledao, sada te ne smaram. Nisam ošte znao, znaš, šta u stvari kad uđeš je, šta se dešava, razumeš? Tamo je sve napravljeno da ti se zgade, brate, ljudi, brate, koji su unutra, da ti se zgadi sve moguće tamo, razumeš? Znaš, sve je napravljeno da ti, razumeš, ljudi se kolju oko hrane, buraz, oko kore leba, brate, znači, bukvalno, kolju se oko kore leba. Znači, sve je napravljeno da se vi tamo pobijate, brate, da se svađate, da ono, ne znam šta, znači, katastrofa jedna, brate. Baš katastrofa. Da li je moguće zaraditi tu neke pare i obranuti neki keš? Znači, tu iluziju razbijamo. Gledaj se to, ljudi to ne znaju. U realitiju ima samo par ljudi koji zarađuju keš, ali nisu oni zarađivali ni u početku, tek posle su počeli da zarađuju. Sad da ti ne nabrajam koji su to ljudi, nema potrebe sad da ih ovde nabrajam, malo ih ima. Svi ostali, buraz, ili su tamo napravili one prekršaje, koje oni zovu, znači raznorazne prekršaje. Tamo praviš prekršaje koje ni ne znaš da si napravio, na primjer. Kapiraš? I ti kad iđeš iz realitija, oni ti pokažu, buraz, te prekršaje. Razumeš? Ti, na primjer, za ono bubicu koju nosiš, ako je slučajno ne staviš, a usto si i ideš do WC-a, ako ne staviš, kazna je, lupam, 300, ne znam, 50 evra. Razumeš? Ti ako ne znam šta sam beše ja radio, ja sam slučajno u bubicu skočio u vodu s njom, znači sjeboje, brate, bila je kazna 2500 evra. Znači, plus, izađeš na pljugu, samo jedan može na pljugu, ti onako, mahilno izađeš i ti, i za to, znači, sve gledaju, i ti tamo ne možeš da izađeš, brate, da si zaradio pare. Razumeš, ti tamo moraš da prsneš, tamo ima jedna ringla, to je 2-3 ringle na 60 ljudi. Ima, brate, 2 WC-a na 60 ljudi. Kapiraš? Sve je napravljeno, brate, da ljudi se pobijaju. Kad se ide u prodavnicu, ostane malo hrane, znači nemaš ti hleb za sve, nemaš ti hranu neku za sve. Nego ko prvi uđe, taj pokupi, brate, ovi ostali, brate, nemaju. I automatski, brate, razumeš, ljudima, i da nećeš proradi, brate, ono najgore, probudi ono najgore u tebi. U meni srećom nije, jer sam bio 2 meseca, pa sam, brate, znaš, polomio ruku namjerno sebi da bi me odveli na lečenje i pobegao. Jer sam, brate, video kuda sve to ide. Brate, kad sam video, ja sam rekao, šta sam ja, brate, ovde dolazio, brate. Tako da tamo retko ko, znači na prste, brate, ljudi koji zarade stvarno pare. I onda se ljudi vraćaju tamo, jer su napravili, ili su diskvalifikovali, kao mene, 50.000 evra, ili su napravili toki dug minus na raznorazne tamo stvari koje sam ti malo pripričao, i onda se ponovno vrate da bi te stvari otplatili. Jer jebi ga,
Mitrović je država, Buraz protiv njega ne možeš, ljudi su toga svesni. Ja sam bio svestan. Jesu te smarali za Kintu? Pazi, mene dalje nisu, jer su mene jednom, 2 put cimali posle toga, znači, da se vratim. U tu sezonu koju sam pobegao, u nju da se vratim, i sezonu posle ili, sad da mi drži me, za prošlu elitu, čini mi se, ili pre toga, su me isto zvali da se vratim. Ja sam odbio. Do sad nisu pustili. Znaš, ja ih ne pljujem po novinama, intervjuima, znaš, nigdje ih, znaš, možda zato, dok drugi svašta pričaju, možda mene zato, možda me čuju za sledeću sezonu, ja ne znam, ali meni dalje nije stigla, jer ti moraš se smaraš s njima, brate, na sudu, a ne možeš da dobiješ. A nemaš pare da im daš 50.000 evra, brate. Zamisli, matori, da robijaš jer si pobegao iz realitija. Zamisli to, be. Zamisli da dobijemo od toga tvrza. Pa ne, pa tako. A morali bi da te siluju, ne? Pa ne znam, sam sebe bi, brate, ono. Znači, brate, brate, bolest, brate. Ali jebi ga, ja sam takva glava, ja sam rekao sebi, bre, jednostavno donosim, bre, odluke u sekundi, bre, uopšte ne pregam od toga šta će mi se desiti, ono. Takav sam ceo život, jevi, šta da rekam. Sad, kad pogledaš sve to u proteklih par godina, pojavio se i TikTok, eksplodirale su neke društvene mreže, da li se uopšte čak sa aspekta popularnosti isplati ići na takva mesta? Znaš kako, mnogo ljudi tamo koji odu, njih, brate, provuku ih kroz sezonu, 60 ih uđe, možda malo manje, provuku ih posle ulaze još nekih 15-20, ne znam koliko. Brate, malo ljudi tu ispliva. Ja sam bio samo 2 meseca, na primer, ali su, ne znam zašto, možda su ljudima zanimljiv ovakav kakav sam nakaradan, nemam pojma ni ja, zanimljiv bio, pa su me zvali u dosta emisija, dosta intervjua sam davao, provlačili su me non stop kroz novine, iako sam tamo bio jako kratko, razumeš. Tako da sam ja mnogo više, kako ti kažem, sad ljudi ne shvate pogrešno, popularniji, poznatiji, na ulici ljudi sreću, slikaju sa mnom i razne stvari, dok tamo ljudi neki koji su ostali do kraja, nisu pobedili, jer su ostali čitavih 10 meseci 11, ljudi danas nemaju pojma ko su oni, razumeš? Mene, verujem, i dan danas ljudi, evo, skoro su me bar za tvoju emisiju, prosto smo radili, brate, liku u galeriji, mislim, neki stari likovi, da slikuju ga sa mnom. Šta ću, bila je žena sa mnom, žena, toga je, znači, preko glave, samo pobegne, zove mi posle telefonom, desi, evo me u HM-u, razumeš, pa što si, pa ne mogu ja, znači, nju je sramota od toga, ali, evo, baš, ali su me konačno spomenuli da me su nili Balkan Info, razumeš, da nije zadruga, čujem zadruga, brate, verujem, ja se smorim. Jesi imao problem kad si napustio celu tu priču da se na neki način distanciraš od toga, jer vidim to i po nekim poslovima takođe što radim, da bez obzira na to što radim potpuno drugu oblast, ljudi me zovu zbog ovoga. I uopšte ne mogu da naprave distinkcije i razlike. Da. I onda i ti imao si neku popularnost, ali koliko se to moglo iskoristiti u praksi? A znaš šta je jedino kod mene, na primjer, što ja nisam želeo uopšte da to iskorišćam. Imam neki život, imam porodicu, brate, razumeš? I jednostavno, nisam hteo da odbijam neke ljude koji su bili fair prema meni, novinari, raznorazni i tako dalje. I onda sam snimao emisije, intervjue sam davao i tako to, jer nisam hteo da, znaš, što da ih iskuliram, ajde, okej, ja odazvaću si tako to. Ali nisam želeo, mogao sam stvarno da sam hteo da na tome, ne znam ja, mnogo veću popularnost izgradim, ali nije me zanimalo. Možda ću imam toliko godina više, da sam mlađi, 25, sam bio mnogo luđi, bi drugačije gledao. Sad, ne znam, ne privlači me prosto sve to, znaš, da kažem tako nešto. Imaš li sa ženom nekad priče apropo tih tema? Brate, znači, moji drugari svi znaju, moji ženi, znači, kad dođete kod mene i to, ne spominjite reality. Balkan Info, full, ovo je najjača emisija, Buraz, zna se ko gostuje ovde, brate, kod vas, ozbiljni ljudi, ozbiljne glave, institucije, da ne pričam sad, da ne nabrajam, to je super. Znači, ali reality da spomeneš u njenoj blizini, kad sam ja tu i tako to, Buraz, znači, ili će da izađe iz sobe, ili će da, me napuši,
Znači, ne prezire to, prezire. A razumem je. Verujem da je razumem. Kako si se odlučio na ženidbu nakon prve etape jako burnog života? Šta je presudilo? Pazi, znaš kako sve se u životi desi neko slučajno ili neplanirano, brate, tako meni. Nisam se oženio, ali, mislim, živim sa devojkom 5,5 godina. Oženio se ti, samo ti nije javljeno. Pa, bukvalno, ali to je to, bravo. To je to, bratino moje. Sasvim slučajno, znači, niti sam planirao, ja sad kao treba se skrasim, vreme mi je za decu nešto ili tako nešto, nemam decu, imam njenu, ali su ko moja, brate, to je to, znači, najviše ih volim na svetu. Sasvim slučajno, brate, to verujem i društvene mreže, ono, verovo ili ne, ono, da mi neko rekao ću ja, ono, da nađem ženu svog života, devojku preko društvenih mreža, verujem ne bi mu verovao. Ni to nisam planirao, niti sam ja sad cimo tražio, potrefilo se slučajno, razumeš? Znaš, mislim, sve su u životu neko tako desi slučajno, neplanirano. Ti si u prošloj emisiji pričao o tome da dosta javnih ličnosti iz našeg sveta, ako su žene, onda imaju dodatna primanja, zna se na koji način. Ako su poznati muškarci, onda koriste te dodatne usluge. Da li je to zaista u svim porama tog prividnog jet seta? Gledaj ovo, brate moj, ja znam, nisam ja to radio. Imao sam drugara koji je, brate, radio sa poznatim ličnostima. Mislim, ja sam neću sada da kažem, mogu da kažem, ali nećete objaviti to sigurno, razumiješ, koji su se bavili prostitucijom, brate, razumiješ, i to, ono, najpoznatije naše pevačice, brate, bukvalno ono najpoznatije. Znači, ne sad ove sad, što su došle skoro na scenu i tako to, njih ne računam. Ove malo pre. Evo reci, ne moraš ime, koliko danas otprilike imaju godina? Pa imaju 40 i, ajde kažem, možda 5, ajde, tako nešto. 40, 45, tako, između 40 i 50, ajde da kažem, tako nešto. To je to. Znači, znam i koliko su koštale, brate, za noć i sve, znači, moj drugar je imao telefon, brate, on je radio s njima. Ja sam bleo s njim i on mi pričao, razumiješ, i čak sam bio tu i kad je zvao njih, kad je ugovarao za neke ljude, jer nisu ljudi mogli da dođu do njih, jedino su mogli preko njega, razumeš, i to su, ono, kažu, klijentela koja je imala para i klijentela određena, nije mogo dođe neki gmazina neka, razumeš, ono, od 150 kila ili neki Quasimodo ili tako neko. I one su birale, brate, i tako je to išlo. Ali verujem i znam ih, znači, sad bi rekao, ono, razumeš, ali... I koje su bile tarife? Tarife, ovo je bila, znači imala je sestru, znači mogu kažem, samo ljudi mogu da nagađaju. Znači, sestra i ona, ja mislim da je bilo tada oko 2.500 evra, pazi, tu pričam pre, znači ne sadašnjih 2.500 evra. Pre, znači, njih dve zajedno za noć, brate. Znači, sećam, za njih dve se sećam. To su sestre rođene. Jedna je pevačica, druga nije. Znači, to je to. Za njih se sećam tačno koja je bila cifra. Nisu to ni male pare, brate. Tamo posla male pare. Nisu. Mislim, da sam tada mogao, imao sam, radio sam s Gudrom, ali mi nije bio trip, prosto, ono, znaš, ja to sad plaćam, razumeš, da bio, znaš, nije mi osto bio ono, nije mi gas. Sad čak kad bi pravili paralele tehnički, da nisi skakao u bazen sa bubicom, mogao si sa sestrama. To je ta, brate. To je ta tarifa, brate. Sa sve je 2.500. Bacio sam 2.500 evra, brate, ja mogao sam... Ne, ludilo je bilo, kažem ti, bleo sam tako i sa mnogo takvih glav koji su radile sa njima, tako da znam im imena i sadašnjih, gledam ih svaki dan, mislim, ne gledam ja TV, sad ne šta, ali malo pa naletiš na telefonu, ono, ko vidi ovo, evo, kako bi ljudi znali, nemaju blage veze. Jel njima to treba pored redovnih primanja ili misliš da ima i neki drugi gas? Ba gledaj ovo, brate, ti kažem nešto, ba ti padne 300 evra na večer. Sledeće večer 300, sledeće večer 300. Koliko to para? Okej, nastupaju one negde, odu preko nekad, znaš, kad imaš sigurno ti kintu, brate, primanja svaki dan, možda ne sad svaki dan, svaki drugi, nekad se zaređa 2-3 za redom, nekad, to su ozbiljne pare. Razumeš?
znao sam još jednu, isto koje, moj druga nešto bio s njoma i ujedno je on je stvarno bio s njom, mislim nije gledao kao devojku i ona isto radila isto, ali ona je malo manje, ona uzimala oko 100 evra možda za večer. Jebi ga, sad bi pljunuo imena ovde, ali za to bi rekao imena, razumeš, nije mi problem, za druge stvari ne bi. Ima u jednom filmu to kad si rekao Dečkova i Makro, replika kaže, nema svaka ćerka tu sreću da je Ćale Makro. Da Ćale Mator? Nema, brate moj. Čoveče. Šta misliš da vozi muškarce koji sa tim devojkama? Jel može sad, jer čisto malo s tobom mogu i psihološki pričati o tome, u suštini nebitno. Može i uzeti za noć u praksi sa Kamagrom, Viagrom, bit će s njom sat i po i to. I nakon toga se vraća svojoj ženi i treba s njom provesti ostatak noći. Gde mu je lan za sve to? Pakao mu, brate. Kapiram da mu je pakao, znaš. Ne znam, ne znam, nikad te stvari nisam radio, pa ne mogu ali kapiram da im je, brate, pakao. Treba posle provesti sa svojom ženom, ostatak, brate, života, ili 2-3 dana, nebitno, posle, brate, ovih ozbiljnih riba, generalno, znaš. Šta znam? Jesu ti kad otkrili ortaci zašto su ne ortake, nego ljude s kojima su radili toliko privlačile tranđe? Brate... Jer o tome si vi ispričali i dalje mi ta psihologija nije jasna. Naravno, pa znaš kako, brate, ni meni nije jasno, ja sam s tom Kristinom, što sam ti pričao, gledala kod mene, bre, svaki dan, razumeš. Nisam je nikad pitao šta ih je privlačilo, ali, brate, znaš ti koliko, što ti kažeš isto, brate, koji imaju ženu, decu, dođu kod nje, brate, na večer, razumeš, sutra se vrate svoje ženi i deci, buraz bio sa tranđom, razumeš. Znači, meni to nikad neće, ne može da mi dođu u glavu, razumeš, tako nešto. A, da ti ne pričam, koje su sve to glavi bile, znači, sportisti, brate, glumci, pevači, ljudi milioneri su, brate, čak bili s njom, brate. Znači, znam ljudi milionere koji su bili s njom. Ona mi je lično, nema šta je lično ona, blame s njom, pusti na speakerfon, brate, kad je zove, priča s njima, razumeš. Šta dalje da ti kažem, razumeš? Znači, bolest, brate. I to je uzimala ozbiljne pare. Znači, davali su joj ozbiljne pare. Ne znam, to je neka... To meni kao, brate, gej, kad je, razumeš, on nije kriv što je gej, brate, on je jednostavno bolestan, da kažem, rođen tako, razumeš. Tako su mi ovi, imaju neku falinku u glavi, brate, pa ih to, brate, privlači. To ih radi, brate, razumeš. Ali, kažem ti, ja sam se, znaš, kada upadaš u taj život, brate, ovo je toga da upoznaješ tako raznorazne ljudi i da upoznaš i tu tranđu koja ti postane i drugaricu, super, i onda vidiš ko sve dolazi, s kim se ona viđa, ko ljudi plaćaju, brate, nije ti dobro, on kaže da misliš, brate, čekaj bre, jebote, sam ja lud, ili, znači, većina ljudi to, bre, radi, šta ti kažem, haos. Moram popim vodu, samo kad se setim, brate, ludilo mozga, brate. Koja je najluđa žurka na kojoj si bio? A da se sećaš. Da nemaš ovo brisanje. Ne, da nemam brisanje, još smo pričali malo na to. Joj, čoveče. Ne znam, meni su uvijek, brate, one kućne žurke bile najjače. Bio sam ja na raznim žurkama, brate. Znaš kome jedino ne valja kućna žurka? Koje? Po onom ko pravi. To nikako, brate. Ne znam, mnogo sam žurke bio, ali meni su one te kućne žurke neko uvijek bile najjače, znaš. Mislim, kućne, brate, kućerina, brate, ili neka vila, ili tako to s bazenima. Razumeš, to je ludilo meni, razumeš. I naravno da sam, brate, priseban koliko toliko, razumeš, da mi ne propadne veče, da se ošurim, brate, i džaba, da legam spavam, brate, ili se ne čekam sutra ničega, ne sjećam ničega, To nikako, brate, razumiješ, gledao sam da doziram šta god da sam uzimao, da bi se sećao sutra šta se desilo. Ali tu te žurke, brate, uglavnom s bazenima, brate, te vile koji se izneme, razumiješ, tako to. Svašta je bilo.
Daj mi nešto, ne moraš sve. Svašta je bilo, Burac, tu i poznatih, i poznatih i nepoznatih, i završiš sa, brate, nekom koji si do juče gledao na TV-u, završiš u sobi, brate. Ludilo, brate moj. Svašta bi ja sam pričao, ali, brate, ne mogu. Veruj mi, svašta bi pričao. Jel, znaš neko ko se baš ozbiljno zeznuo za jednu noć tu, da je bio sa nekim, pa da mu je napravilo probleme? A ne, misliš na tranđu ili na... Pa ne, ili da je zakačio nešto, ili da se pročulo previše. Ba nije, ne sjećam se toga. Ne mogu, možda, brate, ja veruješ, sad kad me pitaš ovako na bum, ne mogu setim, brate. Nije, mislim da nije. Ne mogu setim. Od mojih, ne sjećam se. I to kad kažeš da si dozirao šta uzimaš i kako uzimaš, šta je najbolje vozilo tih godina? Šta najbolje vozilo? I šta je išlo najbolje generalno na sceni? I šta je išlo najbolje, brate? Pa koka, nema šta. I ljudi su mnogo volili, brate, MDMA, znaš. Koka je kao golf, a? Koka je, mislim, to je to. Srpski Volkswagen. Pa, srpski Volkswagen, brate. Koka najviše, kažem ti, i MDMA su obožavali. Znači, obožavali su se tope na tome, brate. Čak su u jednom trenutku više uzimali taj, bio je više u modi taj, brate, MDMA. Znači, to ti XR samo 10 puta jači, brate. Substanca XR-a, brate. To je bilo ludilo, sećam se, brate, još meni dono drugar, brate, ja sam to, sad zvuči kad kažem kao prvi, ljudi kažu vidi ga ovaj, kao da, baš, ti si prvi, ne, brate, bukvalno ja kad sam to donao, kad mi je drugar to donao, da li iz Holandije, ne znamo, da ne lažem sa koje zemlje, sam u ampulicama, onim, kao bukvalno antibiotik, u tome sam pakao, brate, ljudi nisu znali šta je to, znači, bukvalno, kome god sam dao, kogod sam pitao, kojeg god trebao da uzme, niko to nije znao, ja sam to, brate, bukvalno među prvima, prvi koliko se ja sećam, sam, brate, to prodavao, brate, i nosim žurkama nisam ni prodavao, samo sam išao i delio, ubacivo usta, otvori usta, ljubite, brate, sine, posle si razmazani, brate, svima, vidiš, brate, tope se u sobi, više ne znaju ko je s kim, brate, ko je s kim Lego, ko je s kim, ma te, bra, šta ti je. Ko Dalijevi satovi. Ti kad odvališ, brate. Ti kad odvališ, to je ludilo. Haos je bio, znamo. Je sećaš, brate, prve prodaje? Sećam se, brate, sećam se prve prodaje. Sećam se da mi je bilo baš paranoja u glavi, kao da, brate, idem da prodam, brate, ne znam ja, 10 kila, brate, idem da prodam 1 gram, bro, ljubite, brate, razumeš, paranoja, brate, razumeš, sećam se toga, brate, kad mi je ortak dao karticu, kad mi dao robu, i zovete se, više ne znaš s kim se nalaziš, razumeš, druže, dođi tu, sećam se toga, pa nisam u početku htio da dajem ruke, nego sam, kad dođe, kažem mu, tamo ti je iza drveta ili lupam kod kola, razumeš, znaš, ljudi, gledaj, tad je bilo mnogo opuštenije, tad nije bilo to komurije, naravno da si mogao, pošto sam prešao, naravno, ka ruci je damu, razumeš, ali u početku, ja sam, filmovi gaz, brate, razumeš, nema zajebancije, brate. Sećam se, da, to je bilo smešno sad kad se setim, brate. Nije dugo potrajalo dok nije prešlo na veliko, ali, kad setim, mnogo dobro, brate. Bre, kad vidim sad, kad me vratiš u taj period, brate, kad vidim sad život moj, mislim, lep je moj život, naravno, ne mogu da kažem da nije, ali sve bi da se vratim opet u to vreme, brate, da osetim taj feeling, brate, razumeš? Da osetim taj feeling. Sad pazi, sigurno je bio neko iz sa javne scene koga si ti, da tako kažemo, opijumski razdevičio. Brate moj, ljubite, brate. U jednom trenutku, ja sam bio krenuo da radim o nemogućoj emisiji, skrenuo kameru, možda sam ti pričao. To je u početku bilo. Znači, mogu čini sam krenuo na malo, krenuo sam, ortak me zvao koji je bio tu među glavnima u nemogućoj emisiji, da ja njemu kao, pomožem tu, razumeš, da nameštam ove sad fudbalere, pevače, ovamo, glumce, nebitno, razumeš, kao, ja sam bio tak glava, budala, razumeš, koja je mogla to. I sećam se sam tamo, kako sam tamo radio, tako sam, brate, upoznavao, brate, i one kamermane,
I onda sam, brate, koji dođe brate, koga nameštaju, da, fudbalera, glumca, nebitno, pevača, pevačicu, razumeš, s njima posle idemo na večeru, idemo dalje na splav, zezanje, burazi, tako se ja, brate, s prijateljem s njima, razumeš, malo po malo. I onda je krenulo ludilo, razumeš, one te preporuče drugarici, drugaru, odeš, vidiš ko je, ne veruješ ko je, razumeš, vidiš ono, sportistu, brate, vidiš glumca, znači, kogotiš nikad jače, ono, ko je, brate, tata, razumeš, vidiš, znači, zgranjavao sam šta sam sve viđao, razumeš, znači, zgranjavao sam se, dobro, posle mi poslao sve to normalno, ali snabdevo sam baš dosta, brate, pevača i glumaca, ok, sportista, retko koji, znači, to nisam mogu da verujem. To samo kao su povređeni. Što kažeš? Samo kao su povređeni. Samo kao su povređeni, da se zaleče, brate. Malo ih je bilo, znači, neću da lupetam, ali pevače, pevačica, glumica, buraz, ja ne znam, brate, jednom trenutku sam mislio, brate, da li neko ima brate, da je straight, brate. Znači, ne znam. Majke mi, dotle je došlo bilo da ja pitao sam se, tu ima neko straight uopšte ovdje. Ako jednog dana budeš pisao memoare, nemoj pisati ništa, samo abecadno. Abecadno, složi i ljubite vrat. Ako je slučajno bio, izbaci ime Vlaste Velisavljevića da nam ne rušiš klinačke snove. Ajoj, čoveče. Show, brate, show. Ko je bio straight onda u tim malobrojnim? Pominjao si par imena prošli put, ali recimo od glumaca nisi naveo nikog. Pa od glumaca nisam, pa brate, svi ti glumci, dobro, oni uglavnom duvaju, znaš. Stvarno nisu, vidi, oni su uglavnom ili su, brate, na heroinu, ili su, brate, džokavci, ja. Da, ili džokavci, razumeš, džokavci. Znaš, ima dosta njih na heroinu i danas, brate, ne da su živi, razumeš, ne, brate, mili, ali mnogo njih i duva, znaš. Tako da, dobro, mislim, tu se ništa nisam zagranjavao, ljudi duvaju, ništa strašno. Ali mnogo njih vari. Od, brate, Đurička, Sergeja Trifunovića, ne znam ja, brate, sam i zavario buksne, brate, s njima koliko puta, razumeš, nije... Sada setim, brate, dosta ih je bilo, ljubite, brate. Kakva ti je sad ova priča oko Sergeja? Nešto sam pročito, brate... Ovo, kao prijavio ženu za nasilje. Prijavio ženu, da, to je, bravo, to je. Prvo je nešto polivo... Da li novinare... To je posle, to je posle. Ja sam vidio to, ja sam to vidio. Znači, prijavio ženu za nasilje, joj, brate, mili, ne znam, ja bi, brate, iselio bi se iz zemaljske kugle, brate, kad bi prijavio ženu za nasilje, brate. Znaš to, ja ne znam, brate. Ne, pukolik, brate. I čuo sam i on da je počeo se voziti sa, mislim, ne sad, brate, nego malo ranije, sa svim i svačim, brate, tako da... kapiram da je prso, brate, i on, brate, mislim, tako stvar uraditi. Zamisliš ženu, brate, kao, brate, prijavila mi, primi za nasilje, kao, znaš, kao, maltretira me, brate, kući, kao. Brate, mili, sramota, brate, šta da kažem, ne mogu da kažem ništa drugo, sem sramota, brate. Druže, idi od nje, brate, sklonije, gonije u 3, da ne kažem šta, znaš, ti ideš, prijavljuješ, brate, daj, brate, muri se, ništa ne govori, ništa. Znači, šta god, da ti neko loše naneo, da ovo, da ono, kogod to bio dušman neki, da te odvali od batina, da te upucu u nogu, da ti šta god, muri, nikad ništa ne govoriš, brate. Ja sam tako, vaspitam, brate, tako je, znači, usađeno u mene, šta god da je. Kamoli, brate, idem, prijavljam ženu. Je oblak, reci mi, brate, ti. Sramota, brate. Šta god da je, iseli se, idi, izbazi me. Pa si prijavljaj ženu. Razočarao me, brate. A gotiv me lik bio, znaš. Jebi ga. Rećemo ako ga vidim, brate. Najde da se nema zajebati. Bilo je drugih opcija. Bilo je drugih opcija, kako hoćeš drugih opcija, brate. Idi, bre, se sramotiš, brate, ne znam, kad bi meni pisali sutra tako nešto, ja ne znam, brate. Ne znam, brate. Štoljpi i ajmo. Bolje da ne živim nego tako nešto da uradim, brate moj. Znaš puno ljudi koji su zaista ušli toliko duboko u neke vode ili blato da su baš sa štoljpijem rešavali sve. Svoju priču. Misliš da su ubili? Brate, ne znam. Ne znam nikog, brate, ko se overio, brate, svojim pištoljem. Znam za mnoge koji su, brate, mislim, i drugari su mi bili tako to, koji su sebe
jebi ga, gudrom, brate, ubili, razumiješ? Jel to gledaš isto kao neki oblik svesnog samoubistva ili drugačije? Ne gledam. Ja mislim da se oni zajebu, razumeš? Zajebu se, opet pričam o onim dizalicama pa spuštalice, razumeš, u isto vreme, razumeš? Mnogo, brate, unesu gudre u sebe, kokaina, spida, šako dalje, i onda uzmu, brate, šaku benzedina, bromazepama i samo i preseče, razumeš? Ne može dizalica i spuštalica, razumeš? I tako mi je umro jedan drugar pre 2 godine i jedan drugar skoro. Je, tako, znači, 100% nije namerno sebi to radio, razumeš, nego, ne znam što to rade kad znaju da se to dešava, razumeš, da milion su primjera ima da se to desilo, razumeš, baš da je tako umro, brate, ja ne znam da li je Moskrijumo tako isprati BG-a, nisam sad siguran, brate, da li ti znaš uopšte, mislim da nisu u foru, možda grešim, ajde, ali dobro, tako da, jebi ga, brate, baš ono, bez veze. Ali za pištolj da se rokne neko, ne mogu da setim, mislim ne. U zatvoru da, da se obese. Koliko su uopšte teško ubiti u zatvoru? Pa nisu neke svetle teme. Znaš kako, nema veze, šta. Nisi teško ubiti, znaš, tamo imaš i oni žileti, znaš, koliko njih se tamo iseče, brate, onim žiletom vene, brate, iseče se po vratu, razumeš, iskrvari. Ljudi su čak pokušali da se bese tamo. Čuo sam i priče iz drugih paviljona, razumeš, da su ljudi pokušali se ubiju, da se obesi, ne znam, o kvaku sam čuo, tako nešto, ne znam kako. To mi nikad nije bilo, kako se neko besi o kvaku. Sad sam teo, znači, da nastavim da ti kažem, nije mi jasno kako to o kvaku. Ja mislim da se Robbie Williams, brate, glumac, o kvaku obesio. Ozbiljno. Znaš, otkad meni to nije jasno, sad ću banalizovati. O Tito i ja, majku mu jebem. Tito i ja, brate. Drug Raja se obesio o kvaku. To je to, bravo, sad si mi vratio, bravo, brate. Ali bez... Znači, Tito i ja, legendaran film. To je to. Meni to nikad neće biti jasno, brate. I pitao sam se, jedan se u zatvoru, čini mi se, obesio u bolnici o kvaku. Koliko se ja sad sećam, brate. I kako o kvaku, brate. Znači, ne ide mi u glavu kako o kvaku. Ok, možeš na rešetke pošto svaki prozor ima i one rešetke, razumeš, pa možeš da se popneš gore, brate, i da čaršafom, razumeš, i vrh rešetki prozora da se obesiš. Taj način možeš, ali o kvaku, what the fuck, kako o kvaku? Mislim, to možda neko umeće, brate, za koje, ne znam, možda treba umeti to, brate. Treba se znati ubiti. Treba se znati ubiti, brate, razumeš, brate. Sigurno se smejem, ali, brate, ne znam kako, brate. Nije mi jasno, majke. Ali kažem ti da su se sekli, žiletima, da su, znaš, se pokušali da se bese i tako dalje, jesu. Jer tamo ti je dostupno, ljudi misle tamo nemaš viljuški, tamo nemaš, brate, ja da sam bio mu zabili, imao sam i viljušku buraz. Čak smo imali, brate, neke noževe, brate, razumeš? Znaš, koje smo koristili, može, znaš, ljudi, ti naoštriš, brate, što hoćeš tamo i možeš se rokneš bez problema, razumeš? Samo što to jebi ga zajebana smrt, brate, lako je da ti se fljusneš pištoljem i znaš, dok se besiš, dok se obesiš, brate, dok mučiš se, razumeš, ovo dok iskrvariš kad se isečeš, to su bre katastrofa, razumeš, to ne daj Bože nikom, brate. Jel može čovjek uopšte tamo da vozi neku normalnu priču? Znaš kako, uvek, brate, nađeš tamo među toliko budala, bolesnika, pedofila, manijaka, silovatelja, raznoradnih ubica, ubice, ima i dobrih ljudi koji jebi gledaš za ubistvo, ali kje su momci. Nađeš, brate, uvek nekog s kojim se, brate, nađeš nekog s kojim se nađeš, zgotiviš se. Znaš, uvek, ima tamo normalni bre momaka, razumeš, jebi ga, za gudru su, brate, za ovo, znaš, ali ima mnogo više, brate, dijabola, brate, razumeš, baš mnogo više, razumeš, ali nađeš nekog, zgotiviš se, čuvate se, brate, i to je to, znaš. Mada ja kad sam došao nisam nikog znao, znaš, kad dođeš u paviljon 250 ljudi, na jednom krilu 150 ljudi, na drugom 100, brate. Znači, brate, ne znaš nikog. Ja nisam znao jednog čoveka, brate. Znaš koliko to zajebano. Koliko vas bude u ćeliji to? To su kao sobe, pošto ćelija je samo u istražnom. U istražnom, bravo, brate moj. Ovo su sobe, imaš sobe od, brate, 20 ljudi, 40, imaš sobe od 8,
te od 8 možda imaš 2 sobe, 3. Uglavnom su od 20, zavisi u nekom paviljonu su 40 sobe, znači to je pakao, da ti ne pričam. Ako mene u sobi, brate, katastrofa, polupani prozori, buraz, spavaš, brate, -5 u sobi, ortak imao telefon, meo, temperatura, brate, ima. Znači, ne daj Bože, probudiš se, brate, pa sneg po tebi, brate, znaš, brate, znači, kad ne daj Bože, brate, buraz, katastrofa. Malo pa se neko razboli, buraz, pa zgenje tuberkulozu imao, brate, ljudi dobiju šećer ovako, mislim, od stresa i svega. Malo pa neko, brate, ide da prima insulin svaki dan, Mnogo je zajebano, to su nehumani uslovi, brate, razumeš? To su uslovi, brate, za stoku, brate. Ja razumem da si napravio krivično delo, brate, sve to znam. A, brate, da ti robijaš tamo i da iđeš normalno odatle, je prosto nemoguće. Oni uslovi tamo i oni ludaci i sve ti, brate, ne možeš da normalno funkcionišeš ni tamo, brate, a pogotovo kad izađeš, brate. To ne vodi ka tome, brate. Ne daj Bože nikom, ja kažem, brate. Jedan dan tamo da te stavim, brate, brate, odlepio bi. Stvarno je tako. Mislim, neki ljudi doživljavaju to lagano, trala, mislim. Ali, brate, realno, ja ti pričam, ja nisam čovjek koji je, ne znam ja, ubica, niti bio kriminalac, pucač, ja sam gledao kako pare da zaradim i to je bio moj, brate, moj gas, brate. Ali, brate, kao normalan lik koji nije bio u tom fazonu, pucam, ubijam ljude, brate, odeš tamo, isto kao i ti kad bi otišao, rekao bi, burazer, ovde 3 godine izdržati je ravno, ne znam, ludilo, brate. Stvarno, verujem, i ludilo, brate. Koliko bilo iskri u samoj sobi? Buraz, brate, tamo se najviše stvari dešavaju oko gluposti, brate. Jer niko tamo nema neki specijalan razlog, razumeš, da te, ne znam, da ti nešto uradi, razumeš. Znači, lika su, evo kad setim ja, brate, nešto su malo tu, brate, iznapušavali, je uzeo, brate, i izbušio ga kašikom, brate, ja mislim da je kašikom, čini mi se, brate, izbušio ga po obrazu, brate, teo po vratu da ga izbuši, razumeš. Znaš, sve se dešava ispred tebe, brate, razumeš. Tamo zbog malih stvari može ti ode glava. Znači, jako, znači, bukvalno ne daš mu kafu, ne daš mu pljugu, brate, možeš te uzme na zub. Jer mnogo ljudi tamo niti ima pakete, niti ima para, niti robija tu već 10-15 godina, razumeš, a nisu naivne glave, razumeš, brate, budaletine, brate, psihijatrija, razumeš. Tako da moraš da igraš na mozak tamo, bukvalno. Znaš, tamo od jačih ima jači, od luđeg ima luđi. Tako da sve moraš na mozak, brate, moraš na mozak, znači sine ti uključen 24 časa dnevno, brate. I kad spavaš, brate moj, veruj mi, brate. Kako je bilo prvu noć spavati? Nisam ni spavao. Sećam se da je zvonilo, u 6 ujutro tamo zvoni, brate, nisam mogao da spavam. Znači, ne mogu da spavam. Znači, koje glave vidim u sobi, one liko s kukastim krstevima nekim ovde, suze ima ovolike, neko ja malo, ovoliku neku suzu burazeru. Znaš na šta liče svi ti ljudi, razumeš, te ljudi ne možeš da vidiš na ulici, retko gde, ne možeš. Kad vidiš jedno mesto tamo, u tvojoj sobi, brate, ne dozvoljava ti mozak, brate, da zaspi, razumeš. Znači, ja nisam mogu spavam u početku, brate, buraz, jedva nešto sklopim oči i to je trajalo neko vreme, znaš. Dok sam se prilagodio koliko toliko da mogu malo i da odspavam, da malo, znaš, jako zajebano, znaš. Jer možda ti su bilo kom trenutku desi nešto, znaš, nema nas, brate, 2-3 u ćeliji kao to je to, ima nas, brate, 20 i više. Možda ti priđe neko druže ako si mu, znaš, ne znaš, brate, da ti izbuši na spavanju, brate, lagano da ti, šta ga košta, brate, ima robio 20 godina, ne košta ga ništa. A šta ti došli se na 3 godine, 4. Tako da, mnogo zajebana priča, znaš. Zatvor je jako zajeban, brate. Eto, bio si tu u kontaktu sa puno ljudi i kad pogledaš sve to nekoliko godina kasnije, za koliko tih momaka znaš da su izašli pre ili posle tebe i da su još uvek ostali na slobodi, a koliko je u nekom drugom kazamatu? Jako malo, brate. Znači, ovim ljudima kojima sam ostao ja u kontaktu, brate, jako malo ih je, brate, ostalo na slobodi. Znači, jako malo. Ja mislim od njih, pa ne znam da sam ostao u kontaktu njih 10-ak, 15-ak, ne mogu setim ja.
Pa ne znam da li je 3-4, brate, i dalje na slobodi, brate. Da je on radi normalan posao, brate, legalno sve. Uglavnom, ili neko radi, brate, nastavio da radi s tim, razumeš, ili, brate, je se vratio nazad. Čak i dok sam bio unutra, brate, ljudi su izlazili i dok sam ja bio još unutra, vraćali su se ponovo, brate. I opet dolazili u moj paviljon, brate. Razumeš? Znači, to nema, brate, to je... Ljudi ne mogu da se naviknu da žive, brate, normalan život, da nemaju para kao što su imali, razumeš? Meni je bio pakao, ja sam, brate, 12-13 godina živeo u Borazeru najjači život, razumeš? I onda posle, brate, čekaj, spadam na platu neku. S koliko si da krpio mesec nakon toga? Koliko sam? S koliko si mogao nakon toga da skrpiš mesec para? Posle svega? Pa ne znam. Brate, nemam pojma, brate. Mnogo ti para treba, brate, da bi krpio mesec ovde, brate. Cigare, brate, kafa, da jedeš, da ovo, da ono. Znaš, i kad radiš, realno, mislim, sad ja imam finansije s drugih strana i tako to, pa mogu normalno da živim, razumeš? Ali u početku, dok nije došao posle dok se namestilo, u početku, brate, meni pakao bio, razumeš? Znači, niti radim, brate, treba mi pušim, brate, i treba da jedem i da ovo i da ono. Da nisam imao drugare koji su, brate, bili ovi situirani super, brate, katastrofa bi bio. Ja hoćem da bi isto kao i, možda kao i oni nastavio to da radim ili napravio neko krivično delo. Razumeš, jer teško se, brate, miriš s tim, brate. Da nemaš ovo, da nemaš ono, kapiraš? Mislim, ja i dan danas imam daleko manje para nego što sam imao, mnogo manje para. Imam ja i da se obučem lepo i da izađem i da sve ja imam, okej, ali to su, brate, mizerne pare koje si ti zarađivao, bratino moja, dok si to radio, razumeš? Daleko manje para imaš sada nego kad si radio s tim. I to je jako teško, brate, pregurati. Je, znaš u kom si momentu prelomio da nema više na stari put? Je li bilo tokom izdržavanja ili odmah po hapšenju? Pazi što najjače, ja kad sam uhapšen, i, brate, kad se branio sa slobode, išao na suđenja, ja sam, brate, ujedno valjao gudru. Kakav gospodin? Pazi ko je gospodin, brate, pazi ko, Bezmozgović gospodin, razumeš? Jer tebe čeka sad, ne znam, to trenutku nisam znao koliko me čeka robije, da li 3, 4, 5, nemaš pojma, razumeš? I ti na to valjaš. I ti kad, znači, tebe odrede, lupam sada, ako opet padnem, meni na tih 3, 4, 5 dodaju još 3, 4, 5. Znači, mogao sam lagano da sam pao u to vreme dok sam bio, a bio sam na slobodi 2014. veža, 2,5 godine. I ja sam i dalje radio. Nisam pun gas, kao što sam, ali sam, brate, i dalje išao. Odem, brate, pa uzmem 4-5 kila, neka put odem 10 uzmem, pa to i moji drugari, ne radim ja, razdele, pa ono, razumeš? Ali sam opet neki put rizikovao i išao po to. A imam, brate, čeka me robija. Ali to je sjebana priča, brate. Ti čekaš, vidiš, 2,5 godine da odeš na robiju. Neko je u te 2,5 godine, ajde, hipotetički mogao da batali tu priču i da krene normalnim putem. Roknu ga tamo i ujebu ga do kraja. Jeste, brate. A meni se tako potrefilo jer sam ja bio 2014. bio neki štrajk advokata, razumeš? I onda ta godina je otišla u tome. Sledeća godina je otišla u suđenju i malo sam ja odlagao. I to se tako prolongiralo, brate, na 2,5 godine. Je li bilo šanse za zastaru u tvom slučaju? Ne, nije bilo. Meni je bio proces, bio mi suđenje, razumeš, dok sam posle odlagao robiju, tako to, ali ne možeš, jedno sam pobegao preko. Jesi razmišljao o tome? Jesam, brate, ali su mi ortaci govorili, brate, ma šta, kao, brate, šta imaš, brate, idi od robija i to. Kažem, lako vama da kažete to, razumeš, brate, a posle Burazeru ti isti moji neki drugari su pobegli preko kad su pali, brate. Kad su pušteni da se brane slobode, pobegli preko, brate. Razumeš, kažem, brate, čekaj, meni ste pričali da, brate, idem na robiju, razumeš, da idem da robijam to. Pa nije, znaš, ti znaš da ćeš otići na 3-4 godine, brate, nije ti, brate, znaš. Zato sam odlagao, znaš. Znaš, nije ti, brate, sve jedno, jebote, nemate. Ljudi misle 3 godine, ljudi misle, ma šta je to na ovoj, okej, brate, ovo ima 10, ovo ima 15, sve to stoji. Buraz, jedan dan, evo moj drugar jedan, brate, koji je bio ozbiljna glava, Buraz, znači, ubili su Rika, raskomadali su ga, brate, bili Rika, znači,
ozbiljno pucač, ali psihopata bio. Brate mi je rekao, jednom ja blejim s njim i ja mu kažem, razumeš, rekao, jebote bre, kad će više da prođe ovo bre, ne mogu više da, znaš, ono, smoraju se, više se više polovim. I ako setim se on pored mene, rekao, brate, izvini, ljubite, brate. Znaš, on, brate, robija ko gavran, ono, razumeš? I ako, ma kaže, bre, pusti zverka, kaže, bre, i jedan dan ovde je mnogo, brate. Pazi, ko kaže, on koji, brate, robija, razumeš? Znaš, jedan dan je tamo mnogo s ludacima, treba mozak da ti izdrži sve to, razumeš? Ljudi ne znaju, razumeš, ko nije bio, nema pojma, brate. Kapiraš, da ti je i život ugrožen u isto trutku i... Ne kažem, sam tamo lepih momenta i sve to stoji, ali, brate, mogo sam da prođem i loše, brate. Ja sam ljudi koji su, brate, bili veće face od mene i jači i ono koji su prolazili jako loše, brate, tamo. Kad si mislio da ćeš, da nađem jako lepo reč, najebati? Brate, pa ja sam mislio u početku da ću najebati, jer nisam znao što tamo pravila i tako to, razumeš, nisam blage veze imao ni ništa, razumeš, pa nemam pojma, prvi put sam te bro zatvoru. Bio sam, brate, za 100 neki prešao, brate, da pitam nekog, da popričam s nekim likom, gde, brate, nisam znao da to ne sme da pređem i da sednem, razumeš, znaš, ko njega, kapiraš, gde su ovi likovi, su mi, brate, uveče, brate, mi rekao, nisi treba to da uradiš, brate, znači, možda će imati problem za to, rekao, šta, što sam seo, rekao, kaže, da, brate, i ja, brate, razumeš, uveče u sobu, brate, upadaju u sobu, brate, 2 lika, brate, sa, znaš, ja si na danas to uvek kažem, nauštena kašika ili znaš šta je bilo, brate, mi ovde stavio, razumeš, znaš šta si uradio, hoće da te ubijem ovde, te zakoljemo, brate, ja ne znam šta sam uradio, buraz, mislim, znam, mi ovaj rekao da nisam trebao da uradim, tako da sam tad, mislio da ću da najebem do jaja, a nemaš nikog tamo, buraz, znači, nema čoveka koji će da stane za tebe, da se odbraniš, ne možeš da se odbraniš, buraz, od njih, više ih je, imaju, brate, nož, kašiku, nauštrenu, šta god to bilo, ne mogu setim. Znaš, nemoćan si, buraz, u nekim momentima, znači, nije kogoda si lud, blesav, pucač, ovakav, onakav, buraz, nemoćan si u nekom trenutku. Tako sam tad mislio ću baš najebati. Srećom nisam najebao, posle su se kockice poklopile, brate, došli su neki momci koji su me znali i oni momci su javili, s polja, čuli se s nekim ljudima i sve se potrefilo, brate, super, tako da meni posle bez problema prolazila robija. Ali opet, biti tamo od jutra, otvoriti oči tamo, brate, i blejati po ceo dan je pakleno, sat vremena imaš napolje da izblejiš i... Jesi čitala neke knjige? Pokušao sam, brate moj. A šta si probao? Pokušao sam da čitam... A šta su ti uvalili? Ne, pazi, što su najgore poslali su mi, spolja su mi poslali, brate, knjigu. Ne moć sadašnjeg trenutka, nego Joseph Murphy, kako se zove, sad mi stao mozak, ne moć sadašnjeg trenutka, nego... Nije ono Bogati otac. Nije, znam, nije to. Tako neka, zakon privlačenja je bio, znači, The Secret i ti fazoni. I pokušao sam, nju sam, ja mislim, čak i pročitao, da sam nju čak i jednu jedinu pročitao. Ostalo sam pokušao, brate, ma nema šansi. Znači, tad sam vidio da knjige nisu za mene, brate. Zašto kažeš, brate, knjiga je bolja od filma, mnogo ljudi to kaže koji čitaju, ja to okej, razumem, ali ja sam ti onaj lik koji, brate, pusti mi film da ogledam, brate. Ne mogu, pokušao sam, brate, nisam očigledno lik za knjige, brate. Tako da Treba li nam opet smrtna kazna? Da, definitivno da. Brate, koje sam ljude tamo vidio da robijaju i zašto robijaju, znači, odmah smrtna kazna. Odmah, ono ne treba da diše, mora da ga hraniš, da ima da spava, znači, ne treba da diše. Brada ti kaže. Tu imamo i onu priču da vas stave u sobe, onda imaš ljude koji ti lupaju pendrekom po vratima i nije samo pitanje da li su zatvorenici kad ih puste sposobni za normalan život, nego da li su čuvari ti koji zapravo mogu normalno funkcionisati kad se vrate kući. I koliko među njima ima sadista koji su možda i gori od ovih što su zatvoreni. Misliš, komandiraju ove i nadzornike. Vidi, ja sam tamo upoznao jako malo, koliko se njih promenilo komandira, nadzornika, jako malo sam upoznao, brate, i ovi koji su bili su stvarno full momci, brate. Znači, jesu komandiri, ali su bili, brate,
šta god da sam ih zamolio, brate, za telefon duže ili kad treba ili nešto, su uvek ispadali ono, ali imao si gadove, znači, koji ne mogu očima da te gledaju, koji ti, bre, buraz, ništa ne daju, znači, bukvalno se ponašaju prema tebi kao prema, brate, ne znam, najgorem, ono, dušmaninu, brate, ono. Znači, bolje se ponaša prema tom pedofilu, brate, silovatelju, nego prema meni, brate, razumeš? Ili isto, ili apsolutno isto, razumeš? Ako da, doživao sam tamo stvari koje nisam mogu prosto da verujem da, na što mi je odgovori ona vaspitačica, to je pitam, razumeš, kako možem da imamo ista, razumeš, ista ono prava i tako to, razumeš, kaže, pa nisi razmišljao kad si pravio krivično delo. Ja kažem, da, oni su, rekao, silovatelji, pedofili, rekao, manijaci, je to moguće, rekao, vi ste ženskog. Kaže, nisi razmišljao kad si pravio krivično delo. Bože, šta ti s njima da pričaš? Nema priče. Nema. Tako da su i oni, burazeru, psihijatrijski slučajevi. Razumeš? Možeš ti to meni tako da kažeš. Ej, bre, ja bih to bez zakopao odmah, bre, buraz, takvi ljudi. Ne bih im dao da dišu, brate, buraz. Mi smo, brate, napravili malu kameru i sad ti je Boki rekao da postoje neki snimci za mnoge poznate američke ličnosti koje se nalaze verovatno u nekim arhivama kod ovog vrata kome sad sude. Puff Daddy, da. Da li ima i kod nas neka slična varijanta? Da li neki naši pevači, glumci se takođe nalaze na nekim snimcima? Ne, mislim da to kod nas nema. Ne, nema, to kod nas nije dogurlo do toga, znaš. To, ne, ja ne znam, znaš, ali imaju te žurke neke, ta ludila, razumeš da su ljudi, to kod nas, ja mislim da je još Srbija, brate, to kod nas nije još, brate, eskaliralo to. Ne verujem, čisto sumnjam, brate moj. Znači, kaskamo za sve to. Kaskamo, brate, i za svim, brate, i za kamerama, i za ovim, za svim, brate. Debelo kaskamo, brate. Kako ti se čini naša moderna kinematografija? I sve ovo rekao si, imao si jednu priču koja je za tebe tamo i dosta toga si rekao i van kamera šta sve dešavalo. Sada imamo neki oblik promocije nekog kriminala na baterije, šta god to bilo. Pa ne znam, meni to sve neko, brate, bedno i jadno izgleda, brate. Iskreno ti kažem, brate. Kad pogledam, razumeš ovaj prekuš, kako sve to odrde, kako sve to spakuju, meni stvarno mi je uzem kad pogledam, dao sam šanse mnogo puta da pogledam, ali mi toko delo je, ne znam neko, brate, mnogo, kao da kasnimo, brate, 500 godina za svim, brate, iskreno, tako neko ja to doživljavam, brate, možda grešim, ajde sada, ok, ona starija kinematografija je ok, razumeš, neke komedije, tako to ok, razumeš, ovako, kad prave malo ozbiljnije filmove, serije, sem Bese, jedino mi je Besa mi je jedino, brate, ozbiljan fazon napravila, brate. Je li ima još uvek Bese u onim ozbiljnijim krugovima? I uopšte u krugovima u kojima si nekad bio i sam? Pa, znaš kako, ja pre sam čuo da, razumeš, da mislim da sve to, to je bilo od onih starih kajli, brate, starih glava, to je davno nekada, ja mislim, imalo vredelo, kad kažeš ta Besa i tako to. Ja mislim da to sve i polako izumire ili je izumrlo, razumeš? Ja tako gledam to. To više nije, kao i što prikazuju u seriji, razumeš, da kao oni klinac njegov, brate, da prekrši Besu i tako to, tako, mislim da danas to nema više. Kad bi birao baš te neke i tvrde glave sa jedne strane iz možda 90-ih, 80-ih i ovog podneblja, opet kad bi birao i neke ljude koji su ti zanimljivi sa druge strane, o kome misliš da bi trebali odraditi film? Pa po meni je Arkanu, brate, realno. Pa i, ne znam, jedino možda... Ko misliš da bi mogao uopšte da igra Arkana? To je zajebano pitanje, brate moj. Ne znam, brate. Ja znaš ti nekog? Pa ne znam, majke. Ne znam, ne, sad, brate, me pitaš kako bi to izgledalo, brate, znaš, malo, opet ti kažem, naša kinematografija i sve to, ne znam, kad bi uradili neki strani, razumeš, može bi to i bilo dobro, ali kod nas da se uradi, čisto sumnjam. Kad bi radili kao Besu, da se tu umešaju, brate, i strani kinematografija, da bi to i izgledalo dobro, ali kod nas, ako bi uzeli mi da radimo, ne znam se da izlazi ova Sablja neka,
Pa možda, znači možda pogledam da im, znaš, to da liči, znaš, ali šta god je izašlo, ne uliva mi to, naša gluma neko mi je mnogo providna, brate, i bez veze, nemam pojma. Nije ti Biković uverljiv. Joj, brate. Ja bi njega stavio samo glumi onim tinejdžerskim filmovima, brate, iskreno da. Znači, brate, i onog Baću, brate, ono, daj, druže, bre, znaš, idi igri u pozorištu, ono, nemoj da mi snimaš ti ozbiljne filmove, brate, ozbiljne faca da si, ono, Krimi Jimmy, ono, ne ide. Ma ne ide, brate, realno. Sad kad izađe Sablja možda bude nešto od ove trap muzike, kao soundtrack. Joj, ta trap muzika, brate, to je meni, ja, ne znam, možda sam ja više, brate, ono, matoreo, brate, pa mi je to sve, brate, škart, ali ne znam, meni to sve bez veze, brate, iskreno ti kažem. Nema dobre muzike, već dugo, brate. Izumrlo je to kod nas, brate. Kakva ti je sad generalno cela ta priča sa splavovima, sa izlascima i sa tim i koliko sad drugačije gledaš na to u odnosu na recimo 2010. Gledaš kako, brate, nemam pojma, sad dugo nisam izlazio, znaš, baš dugo, ne sjećam se kad sam zadnji put izašao. I kad sam izašao se brdo nekih klinaca, brate, gasera, nekako, kad sam ja bio mlađi, brate, nekog, nije toliko bilo to gasa, nemam pojma, jeste, naravno, uvek bilo ljudi koji su, ali neko danas, svi ti klinci su nekom, brate, gasu, brate, nekom, znaš, bespotrebnom. Jesam izlazio, razumeš, nisam dugo, a i tad kad sam izašao sam primetio te stvari, razumeš, tako da, mnogo velika razlika kad sam ja bio mlađi i sad, znaš, baš i razlika. Nisu vam klinci dobacivali tuvivaj. Tuvivaj. Nisu. Ne znam, ti ono mene kad vide klinci, razumeš, nisam im baš simpatičan, razumeš, ali ne bi baš ni da se igraju sa mnom, šta znam. Ali ne znam, svi su mi nekom gasu, brate, i tripuju, kriminal i ono, ne volim ja to, brate. Bilo je u moje vreme, ali mnogo manje toga. I danas svako, brate, dilo je gudur buraz. Danas, znači, u mojoj ulici imaš njih, mislim, lupam sada, razumeš, u jednoj ulici imaš njih, brate, 10 koji diluju gudur, razumeš, pre nisi imao u celom kraju nas, brate, par koji dilujemo guduru. Znaš, velika razlika, razumeš, danas svako je u gasu. Isplatili su uopšte danas dilovati gudru? Da li masa njih diluje čisto da bi bili u toj priči? Brate, masa njih diluje, brate, samo da bi imala, brate, da, eto, što malo preživi, brate, da, eto, čisto da ima da se malo obuče, da izlazak, brate, i to je to, znaš. Ne pričam, ima naravno ozbiljnih glava, brate, ali po meni, brate, većina tih ozbiljnih glava su, brate, značkaroši, brate, razumeš? Po meni, brate, razumeš? Ne možeš ti ovde da opstaneš, brate, dugo, a da ne radiš za Muriju, da nisi državni čovjek, lupam sada, razumeš? Tako ja gledam, brate. Jesu ti nudili? Ne, nikad. Nijesu mi nudili da otkucam, naravno, i tako to, kad sam pao, mislim, to je klasična, brate. Kako bi prošao da si kucao? Pa, brate, jako loše. Ne bi pričao da je sobom sad, brate. Očigledno, brate. Znači, ja sam ozbiljno radio, ja sam mnogo, brate, prodavao, ja sam baš bio dugo u priči, baš dugo. Znači, ne bi pričao da sa tobom. Toliko. Znači, ili bi pio na slamčicu u Borazeru, u onim kolicima bi se kretao jezikom, brate, ko, brate, Superman bivši, brate. A što je pao s konja? Što je pao s konja, brate, tako je, brate. Mogu li se u ovoj zemlji, u ovim okolnostima uopšte napraviti ozbiljne pare na legalan način? Pa, brate, jako teško, znaš, jako teško. Puno je, brate, mi smo ti zemlja gde svako, brate, gledate za jebe, brate. To je najgore, brate. U svemu, da u investicijama, da li ovo, znači šta god, ne znam i šta bi se usudio da radim ovde. Sada mi daš ne znam koje pare, ne znam u šta bi ulagao, jer bukvalno znam brda ljudi koji su, brate, zajebani, brate, od strane tih investitora i ovih i onih, tako da ne znam, brate, nisam pametan šta bi radio u zemlji Srbiji, brate. Jer ovde gleda svako da te, brate, da ti uvoli onu stvar, brate, ti zabi nož u leđe, brate, i to je to. Tako funkcioniše zemlja Srbija, nažalost, brate. Nažalost, tako. Da li bi klincima preporučio da volontiraju? To znaš onu dobru foru. Moraš pošto poto steći radno iskustvo, pa radi negde džabe. Ne bi im preporučio ništa, brate.
Veruj, brate, preporučujem im Burazeru da se klone svega, brate, jer ništa dobro ne može da ti donese. Meni jeste donalo dobro, u smislu, nikad ne bi doživeo stvari koje sam doživeo, stvarno. Znači, da nisam to radio, ne bi mnogo stvari doživeo. Iskusio, brate, video, prosto nema šansi, nemoguće, razumeš? Jedino s te strane mi je, okej što sam, brate, to radio, razumeš? Ali, s druge strane, sve to dođe na naplatu, brate, kad tad, razumeš? I samo te ukanali, brate, dovedete do propasti, brate, razumeš? I em tebe, em tvoje najbliže, sve. Tako da se ne isplati, Buraz, to raditi. Znači, držite, brate, čovjek, samo sport, Burazeru zdrava priča, brate, i to je to, knjiga, brate, znaš, jebi ga, ja nisam, odrastao sam tako da nisam baš imao i kako se kaže, prilike ni da učim, ni da neko normalno odrastam, razumeš? Eto, tako da bi im preporučio sve najzdravije što može, brate. Da li si nekad dok si bio u tim vodama imao želju da odeš na neko mesto, recimo u Evropi, Aziji ili Americi, i da još uvijek nisi otišao, da si ostao dužan sebi? Ostao sam dužan da nisam otišao samo u Ameriku. Ostao sam dužan. To je jedino što sam ostao dužan. Da se ko ovaj moj brat oblačiš u, šta je rekao, kornjačinog braša. Sad znoć veštica. To. Jedino tamo nisam, to mi je želja. Sve ostalo nije me nikad toliko vuklo, znaš. Kako ti kažem, bio sam mlađi, brate. Sada mi je vreme da i putujem i da obilazim i tako to. Ali pre kad sam bio mlađi, kao da nisam imao vremena, samo da razumeš, sam bio radio, konstantno prodavao, cimao se, nije mi mozak bio dalje od toga nekako, razumeš. Tu sam bio, samo se provodim sa ortacima, da izlazimo, da se sprdamo, zezamo, trošimo pare, moje naravno, i da živim neki tako, život, bez nekog razmišljanja, brate, nisam toliko razmišljao, kažem ti, samo sam gledao kako da, živim u fullu, brate. Gde bi šibno sad sem Amerike? Ja nemam pojma, brate. Sem Amerike? Pa ne znam, nisam razmišljao, ne privlači me nešto specijalno, sad neka ta putovanja, nemam pojma, da ja vidim nešto. Ok, otišao bi ja sad kao, ne znam, ja lupam sad, brate, u Rim, brate, vidim Koloseum, ali nije mi, znaš, ne privlači mi više to. Nemam pojma, brate. Nije mi to trip. Samo mi Amerika trip da odem i tako to, Dubaj, te priče i to, ne zanima me to. U Ameriku da obrnem par tamo nekih stvari, brate, i tako to da vidim i to je to. Šta bi video? Nemoj u Dubaji hot dog na plaži 30 evra. Ma dajde, bre. Brate, hot dog 30 evra. Strašno, brate. Pa ne znam, išao bi da vidim, da vidim malo LA, brate, da vidim New York, brate, da vidim Tupakov grob, brate. Da li bi još uvek hteo da vidiš Tupakov grob? Posle ovoga. Joj, brate, posle ovog snimka. A bi, brate, možda zato što ne dozvolja moja glav da verujem u to, razumiješ. Jel misliš da postoji šansa da je bio pozadinski igrač? Ja mislim da nije, brate, iskreno. Jeste, brat mi je pokazao, brate, jesam se malo smorio, sad možda sam malo u downu, ali ne verujem. Ne znam, ne verujem, nemam pojma. Mislim da ne, ali morao bi da posjetim Tupakov grob, to je to. I Biggie bi otišao posjetim, nema šta, Easy-a, ima tako neke glave koje bi morao bi da posjetim. Ko ti je najreal glava? Najreal glava? Pa Pak, meni je Pak, to je to. Nema šta. Nema dalje od njega, meni. A dobro, i to Pak ima nekih asocijacija, ali nećemo o tom. A nećemo sad. Ostaje mi još da te pitam za tetovažu koju si upravo prekrio prstima, to je Beagle ili Snoopy? Snoopy moj, da, to je moj kuće, znaš, imam Stafforda, ženkica je, i nazvao sam je Snoopy, znaš, pa sam morao da istetoviram Snoopy, brate. Nemam šta, to je moja ženkica. Hoćeš raditi još nešto skorije? Hoću, imao sam pauzu neku, brate, iskreno, ne znam ni ja zašto, brate, malo, tako me i dođe nekad, malo pauziram, pa sad kad me pukne flash, onda krećem, mada me više žena, gde ćeš više, razumeš, hoću šaram lobanju, hoću, razumeš,
Šta bi stavljao? Pa ne znam, nisam razmišljao šta bi, ali sam, kao došlo mi, kao, brate, imam i ovde, ja tetovažu već na lobanji i ovde, ali hoću bukvalno ovaj deo ceo da išram. I sam moram dobro razmišljam šta da išram, razumiješ, uvek ja imam neku priču, sam malo da se povežem u glavi. Ovde imaš trojku. Da, to je 3 godine da robije. A rekao da staviš još jednu pa povučeš... Jo, ne molim te, brate. Kao u tabliću. Da, kao, ima dalje, kao još. Evo, onda nećemo korigovati. Joj, burazeru moj. Nećemo, nema više tog života, brate. Sad samo normala, brate. Koja ti je najdraža? Tetovaža? Tetovaža mi je, ovo mi je Una, kuće moje, brate, koju nisam dugo video, da ne pričam sad zašto. I naravno, brate, dijamant od moje devojka, ovde je M, brate, Marijana. To mi je najdrža, njen poljubac, znači to su mi, brate, najdrže tetovaže. I mislim, ima još, imam tu Paka, brate, ovde, imam brdo nekih stvari, brate, ali to su mi neke najdrže. I Tiffany, brate, ćerka od moje devojke, znači njih, najviše volim, znači, to su mi najdrže zato tetovaže. Samo sutra kad odradiš kao Stallone, on je bivšu ženu u Stafforda, ti Tupaka. Majke ti, nisam vidio to, brate. Da, ili u Rota, tako nešto je napravio od bivše žene na ramenu, najjači potez ikad. Nisam vidio to, brate, sad kad završim mislim, mogu da vidim, brate. I mogu da izgooglam, brate. Matori, hvala ti puno. Hvala tebi što si me pozvao opet, brate. I živ mi bio. Također, brate moj, ljubite, brate. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.